Danas spremamo čorbicu. Za recept nam ide 1/4 celera velikog, 2 šargarepe, 1 tikvica i 2 krompira. Sečeš povrće na krupnije komade? Jeste, na krupnije, jer to kad se skuva u blenderu se jako... Aha, poslije ćemo izblendat. Jeste. Znači sečemo da bi pre... Brže će prokuvati. Da, brže će omekšati. Evo štikvicu. Je sečemo i stavljamo kuvati. Jel staviš so ili nešto kad kuvaš ili? Može se staviti so, a začin posle kad izblendamo. Koliko staviš soli? 1 kašikicu? Jeste. Možda je mogla i veću. Jel poklopiš posudu? Da. Da prezakuva? Da prezakuva i da bude u vatru. Stavila si na najjače ringlu i sad da se kuva. Sipaš povrće u blender. Sad ćemo ga izblendati. Ovako izgleda kad se izblenda, a onda ga stavljaš u vodu u kojoj si kuvala povrće. Ako je gusto, doda se po potrebi vode, prokuva još i doda se začin suvi. Koliko suvog začina? Kašiku jednu. Znači, ko voli kad jede može da doda pavlaku, limun, sirće, kao svaku čorbu drugu. Sad znači vratit ćemo malo da prokuva. Da prokuva i da dodamo začin. Koliko ćeš staviti začina? 1 kašiku. Tako. A koliko prokuvaš? 1 na 5 do 10 minuta? Tako, da. Evo čorbica još malo vri. Nekih 5 do 10 minuta. Nakon 5 minuta dobili ste odličnu krem čorbicu od povrća. U nju možete staviti pavlaku ili limun, već po vašem izboru.